Zdravo svima! Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Veoma smo pink today. Pink, pink, pink! Pink. Baš ću bre. Ljudi, danas, kako su mi bili zubi? Danas radimo 24 sata u kuhinji! Šta ćemo da radimo, crne? Mi da kuvamo, ja mislim da... Imaćemo pauze da piškimo. Piške mu uzmati prvo. Ađe, ovo ćete, o Bože. O Bože, šalim se. O Bože, šta sam čula. Šalim se. Bolje piškemo napolje, bliže su nam vrata napolje nego kupatilo. Šta sam opet čula? Zašto sam ovo čula? Mislim da uzmeš laptop. Šta bi? Ja mislim, možemo da mufim. Da. Moj telefon, jer Nađa nema telefon, crkuj. I evo nas. Tanarana, kuhinjice. Hvala što si nas ugostila. Imamo... Ovo će biti krevet. Možemo kao krevet na sprat. Ti gore, ja dole. Ne, ja gore, ti dole. Okej, ja ću dole. Ja ću gore. Ja ću tu dole, gdje ovako. Imam pogled na dvorište. Molim, kako su pale ove merdevine? Znaš kako su teške te merdevine, prva stvar? Da. Znaš kako je duvao vetar da se... Uglavnom smo imali osjećaj bandera ispred da padne, ovako se pomerala. Mama i ja smo odlučili da odlazimo u prodavnicu i bila je loša ideja, veruj mi. Čim vukao nas vetar, jednom smo stigli do prodavnice, vratili smo se u roku od 2 minuta. I hoćeš da mi kažeš, ove merdevine pale od vetra? Veruj mi da jesu. Smo već u kuhinji, hajde malo da prizalogajmo i da vidimo što sve ima. Jagode! Ja, znate koje je moja omiljeno voće? Jagode. Bože. Znaj kako ste više osoba koja voli sa šećerom da je jagode? Ne. Da. Like svakako, ako volite jagode. Znaš ono pesmu? Jagode, bra... Rumene, crvene... Beđi, ti ništa ne znaš! Ništa ne znaš, ništa, ništa, ništa! Oooo, da li to ima nešto jako dikta? Malo da prilagajmo, ja sam nešto gladna. Ne znam kad smo zadnji put jele. Ja sam vidim od leptira. Leptirić. Ovo što su osnovi? Je li ima one omiljenje? Neće ovaj cream onion. Što ja to nisam nikad probala? Nisam nije. Sad će smetimo na beli lok, valjda. Ne vidim. Leptiriću, šareniću. Hodi meni u omu. Evo imamo lijepu ružu, pomiriši samo. Daj ružu. Okreni se da vidimo ružu. Ruža! Evo je. Pomiriši samo ružicu. Kako je lijepo sos? Da, da. Nešto su, najljepši sam neko probao. Ne važi. Daj mi. Svako mi se neće, ima majonez kao. Ne. Mnogo lijep sos. Kako je kako sa šok, ne znam našto je to ceća. Na čips. Čips. Ne. Na ovo. Mama i ja smo kupili ovaj pesto sos. Ja da. A šta je to? Pesto. Šta je to? A zvako ne znam šta je pesto može. To ono da sumači čips? Mhm. Kako je? Hoćeš mi objasniti što mi sedimo na stolu kad možemo da sedimo... Na stolicama. Na stolicama. Ne znam, ja uvijek sedim na stolu. A zva, nismo pojeli punjače, imamo 18%. Ne. Jao, sad smo se zeznule. Jao, šta ćemo sad? Pa šta ja? Oh my god. Gle, kako mrzim kad ovako vežem rep. A vedite ovo. Gleda. A to kažem, ajde igramo pitom. Nisam da ovdje ima loptica, ajde. Ajde. Ajde ovdje nas to da poređamo. Svoju porodicu majicu na sajtu www.anđelanađa.com crna ili bjela boja SM ili veličina. YouTubers War. Ovako možete staviti svoju lokaciju, kupiti teritoriju i upgradeovati je. Igrajte i budite najbolji. Like i subscribe. Hvala na gledanju i doviđenja. Dođi. Da se tebi da se nema. Kad ima ovdje da se? Aj, bre, ne možeš ovdje. A kako ovo može bude big pong kad imamo bir? Šta će pijemo? Ja ne pijem bir. Ja pijem tequila. Tequila? Tequila pomoni. Dajte zavoj se.
večeras hoću da se napijem. Moje igranje je bilo romantično. Ne, znam što ću sajim anđela. Trebamo svako jabuke. Ne, anđela. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno. Samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi da ja tebe i mene. Izgubiš! Šta će jaja? Ovdje imam bolju ideju. Ajde da gađamo jajima. Molim da smo normalno. Vidi, padaju. Pa po šotka. Če sipeš to? Po šot? Šot, šot. Ovo se zove apple juice. Apple pong. Apple pong. Ajde. 1, 2, 3. Oh my god. Genijalno si promašao. Daj mi. Pa ti si promašao. Crna. Žedna sam bila, bilo je krajnje vrijeme. O, izvini. Šot. Oh. Uf. To! Žedna sam, ja sam žedna. Da, kao to. Oh. Pijemo vino. Genije si! Prosla si u nos. On je šot, Nađa. Gut, dva gutlja je ovdje si bila. Dobro, možda mi taj mnogo. Ja. Ajde, da vidim, dva, dva. Dva, dva. Uf. Aj pi! Ništa! Ne sprdaš! To! Bilo se od mene! Nema veze što si nisi odaljila, ja sam se odaljila. To! Sprdaš me, Anđela! Ajde! Nemo, ko se ovdje ti kako spreda? I onda se ti pomeraj, ajde! Prosuši mi sve! Ajde. Daj, brzo, da se obriš, ovo je katastrofa, ljudi. Sreća pa nije palo mnogo na moje pantalone, čisti nove. Nove, mislim nove, kao nove, niste bih oblačila mjesec dana. Možda skosićeš nogu, Bože. Ova čarapica. Pa si normalna, gdje si prosla na tebe? Pa nisi uopšte prosla na tebe, Anđela. Jeste, Nađa, pogledaj. Anđela, moj ti, to su dve kapljice, Bože. Ovdje sam joj hvala. Ne laži! Za malo! Prosuo sam sama na sebe. Anđelu neće sreća danas. Nećeš. Ove opcije onda padale svuda. Nije mi ih. Da! Užas! To! To! O Bože! Hvala Bogu. O Bože. Evo mama i tata su ušli u naš 24H u kuhinji. Šta vi mislite da ćete da izdržimo? Oh, šta mi radite u kuhinji? Malo sedim u kuhinji 24. Anđela će spava ovdje. Ovo nam je dupli krevet. Ja spavam ispod. Krevet na sve. Imamo pitanje za vas. Možete li da nam donesete punjač od laptopa pošto 24H imamo 12%. Imate da je pitanje bez laptopa. Već ne imam telefon, molim vas. Šalila! Sada sam bila u Srbiji brala, sam zudove. Baš ti je pametna ta ideja. Ali mama, tvoja kuća je sređena. Ne veze, tako imate neke sitnice. Možete ponovno i da prebrišete. Inače, bili su nam gosti. Pogodite gdje su sedeli. Tačno ovdje. Sa nama. Sa nama u kuhinji. Ali da, zašto imam drugu majicu? Zato što sam se polila i onda mi mama donala se presvuča. Inače, sad smo jele. Jele smo. Oni su otišli kod čike i strine, ostavili nas. Da, nismo mogli da idemo kod Đine i Aleksandra. Zato što... Šta radimo 24H challenge? U kuhinji. Prvo sam ja mislim. Pa ti bi se samo da... Pa gdje ti je mrak? Mrak.
Da ti bi sve sam... Nisam čuo. Mini koncert kreće. 3, 4, sad. Bez drugara i para i ljubavi. To ne možda sam je za nisu. Ajde dalje, molim te, nećemo ovo. Dobro, ja ću. Možda šudam, možda te stiđe. Što mi kaže kuda, hoćeš uzeti, uzeti. I jao, Bože! Zašto je od kada sam čula tu pesmu? Pa zabavljala kad sam bila malo. Tvoru, gutlja i vode, jedan zlatnik na ogranu. Osta, ogranu. Ne mi za ljudi. Buranje, molim te. Ajme, staj. Brzo su zelene, te tvoje oči nemine. To hoće da me promene, da mi se život okrene. To čije, pošlo za rukom. Pusti me, želja me prolazi. Ona, ona mi je srce slomila. Moramo ti sad, što pet minuta kasni. Ako se kraj tebe uspavam. I Dijanđela si pustila pesme. Sam, sam, dok te ljubi drugi neko. Ti si sad za mene samo sad. Idemo, Anđela. Samo malo, i dok nije mi ovako stalo. Moje si nebo, moje sve, od prvog dana volim te. Bože, meni tako malo treba, ispod ovog svetog neba, topla postelja i njena oka dva. Srećne pesme. Vidite naš nova vrata. Ne moraš biti bogat, samo budi dobar i pokloni mi cvet. Moje srce kao čokolada, to mi se dopada. Volimo sve tvoje, uz koga ti stoji, još ti bolje stoje, policu moj. Bili su mi svi, Anđela i ja smo upravo završili gledanje jednog jako tužnog filma, kao što ste mogli da primetite ovdje na sekundu na Anđelinoj faci. Znači, katastrofa. Upravo je skoro 12 sati, 10 do 12 je, i dočeli smo da legnemo jer smo mnogo umorne. Tako da, Anđela spava na stoli, ja ispod stola, sad smo rekli mami da nam donese jastuke i jorgane, tako da nadajmo se će biti udobno, iskreno mislim da neće, ali ono... Šta možemo? 24 sata, 24 sata. Ja moram sebi da napravim mesto ispod stola. Evo, mama, hvala. Ajde, ti si gore. Thank you, mama. Ako spava na stolu? Anđela, ja spavam na podu. Ja ću slomim sto. Si da sprat? Da. Ovo je moje, ovo je tvoje. Idemo. Ajde, legaj. Jao. Aj čekaj, da se ja spustim, ja ću da stavim pola, gledaj ovako. I evo, ja sam legla, tako da ljudi, obavezno ako vam se svidao ovaj video, lajkujte ga, komentarišite, prijavite se na naš kanal. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom sljedećem, pišite koje još 24h želite vidite dole.